Članovi etnograzanskog udruženja Suvača zajedno sa prijateljima iz drugih mesta i gradova proslavili su slavu Malu Gospojinu. Ovo je bila prilika i da promovišu takmičenje gastronomsko očuvanje tradicije po receptima naših baka, u kom su učestvovali i gosti iz sličnih udruženja. Pa ja držim do tradicije i volim sve stare kolače, zato sam večeras donela više vrsta. Vi možete da pogledate, pa ako nekoga interesuje, za svake kolače mogu i recept da dam. Danas sam donela kolače orah štanglice po receptu moje bake. Recept koji je u našoj porodici duže od 50 godina. Koja je razlika između ondašnjih i današnjih kolača? Žene ranije nisu na selu imale toliko vremena da prave kolače i to su bili neki brzinski kolači. Danas mnogo više pridajemo izgledu kolača, a naravno i ukus mora da prati izgled. Podršku udruženju Suvača pruža lokalna samouprava, a članovi su aktivni učesnici svih gradskih manifestacija, naročito gastronomski. Kratko bih u ime grada Kikinde čitao slavu etnografskog društva Suvača, zahvalio na pozivu, a takođe i zahvalio na veoma zapoženom radu i trudu udruženja koji se ogleda kroz očuvanje tradicije i kulture, kroz stare zanate, što je autentično za naše podeblje. Grad Kikinde ima sluha i uvijek će imati podršku grada kako bi nastavili normalno funkcionisanje i u daljem radu. Očuvanje tradicije naših baka, znači slani, slatki kolači što su nekad pravili pa se i zaboravili. E, mi sad želimo to da, da obnovimo, da to vratimo, da to krene nekako, da izađe iz zaborava. Eto. Ocenjuje se kvalitet, izgled i najstariji kolač. Imamo našu trudlijadu, sad imamo evo, ovo gastronomsko očuvanje tradicije naših baka, tako da bez pomoći opštine sami ne bi mogli da organizujemo to. Etnograđansko udruženje Suvača osnovano je pre 18 godina i bavi se očuvanjem tradicionalnih vrednosti i humanitarnim radom.